Prvo, velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim u ovom prelepom prostoru koji deluje jako impresivno, a deluje impresivno zahvaljujući ljudima koji ulažu svoj entuzijazam da to izgleda baš onako kao što je. Izgleda i zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da mogu da izlažem u ovom prostoru i da vas pozdravim već večeras ovde. Možemo da vidimo i sami, znači da je na izložbi 17 slika različitih dimenzija u tehnici ulja na platnu, najvećim delom, možda po nekoj kombinovanoj tehnici, kao što je Radmila rekla, Radmila je to mnogo lepo obrazložila, možete i sami da primetite da na svakoj slici dominira zid kao centralni element, zbog čega zid kao jedna velika metafora za procese dezintegracije, za procese separacije, za procese odcepljenja, pregrađivanja. Zid kao jedna velika metafora za među koja je, nažalost, na ovim prostorima još uvek arhitektonski element koji se najviše poštuje. Te zidove ja predstavljam baš onakvim kakvim jesu, urušeni, oronuli, divlji, ali stoje čvrsto. Inspiracija, znači, pokraj te političke situacije koja je prisutna, znači, od raspada Jugoslavije pa na ovamo, znači inspiracija je i u tom i u toj sintezi kultura koje mogu da se primete u gradovima na Balkanu. Poznato je da su razne civilizacije boravile na ovim prostorima, da su ostavili iza sebe svakako nešto i da su tragovi njihovog prisustva još uvek prisutni, uključujući i vaš grad, pa i grad u kome živim već 20 godina. Grad Skoplje je baš reprezentativan u tom smislu, znači što na jako malom prostoru možemo da vidimo uticaj i antičkih civilizacija i srednjevekovnih civilizacija, Otomanskog carstva, civilizacije koje su boravile u 20. veku i u Balkanskim ratovima i Prvom Balkanskom ratu i tako dalje. Znači, na jako malom prostoru možemo da vidimo njihove utice. Ja se malo više raspričam, to mi je profesionalna deformacija, obzirom da radim na fakultetu. A primarni cilj slikarstva je da se o njima ne govori, nego da se doživi. Hvala.